Dobro veče i dobrodošli na tradicionalnu tribinu kojom otvaramo svake godine sezonu, a to je Šok versus Fest. Počelo je davno još dok smo imali emisiju na Artu, jer smo bili nezadovoljni programom koji nudi Fest, jer Fest je misijena institucija koja postoji od 70-ih i kada se pogleda onako unazad i istorija Festa i filmove koji su prikazivani, ljudi koji su dolazili nekako se činilo se to izgubilo u poslednje vreme, ali to nije problem samo sa Festom, to je problem sa svim festivalima, sem velike evropske trojke koje je Kan, Venecija i Berlin, i ranije je bio to Moskovski festival koji to više nije zapravo, zato što je situacija takva kaka jeste, gde vi zapravo više nemate ekskluzivnost filmova, zato što većina filmova u startu, kad krenu da se prave, dosta para ulažu u streaming servisi, ili ih prave lično oni, ili ih otkupljuju već za vreme snimanja, čekaju da prođu par tih velikih festivala, već ih guraju na streaming servisi, guraju ih istovremeno u bioskope. To je nešto što je promjena koja je došla zajedno sa koronom i nemogućnosti odlaska ljudi u bioskopu, verovatno su streaming servisi dočekali tako nešto. Jedina ekskluzivnost koju možda možete da imate tipa ovih filmova kao što se puštaju na Šok koridoru, to su manji festivali, manji, mislim Stigis koji je jedan od najvećih festivala u Evropi i Brisel koji pušta ovakvu vrstu filmova. Dosta ljudi su fokusirani samo na te festivale, pa umeju, nisko budžeti su filmu i opstaju malo duže da se ne pojave na streaming servisima ili čekaju da se budu prikazali na ta dva festivala i normalno Fantasia festival koji je u Montrealu, koji ima takve neobične filmove i Austin, Texas su ne znam koliko se sećate, to je prvi festival koji je prikazao srpski film svojevremeno. Tako da, i sada kada se pogleda ovaj program samog festa, već pola filmova možete da nađete na netu, zato što su na streaming servisima odavno. Jednostavno, ljudi neće više da čekaju toliko da bi im se film isplatio. U svakom slučaju, dosta filmova dolazi našim distributerima ovde koji kupljuju filmove koje jednostavno nikad ne prikažu u bioskopima ili ih čuvaju za svoj festival kao što je MFC što čuva za festival autorskog filma, pa onda recimo ne prikaže i tako ostane. Ostanu dosta filmova neprikazani ili fest ih ne uzme od njih zato što su možda stari koji mesec ili godinu dana, ali recimo dosta filmova tih neobičnih uspeva da se održava na festivalu i po 2-3 godine pre nego što uopšte dođu na streaming servise ili se izda ili se pojave na internetu. Jedan od takvih filmova je i Mona Lisa and the Blood Moon iz 2021. Anne Lily Ampipour. Čudno je, s obzirom da je Fest je pre njen prvi film prikazao, to je Devojka koja šeta noću, koji je reklamiran kao iranski film, koji zapravo uopšte nije iranski. Anne Lily Ampipour jeste Iranka koja je odrastala u Americi. Svi glumci koji su igrali u tom filmu jesu Iranci, ali su odrastali u Americi. Film se snima u Teksasu i namešten je da izgleda kao Iran. I svi su pričali na Farsiju, ali ona ko poznaje Farsiju nije bio baš najsjajniji. Ali u svakom slučaju film je prošao jako dobro po festivalima i jednostavno sledeći film koji izbacila, nemo tačno setim, takođe je bio ovde, ja mislim, na festivalu autorskog filma, onda je izbacila film Bad Batch, koji je bio kod nas u bioskopima vrlo kratko, a Mona Lisa and the Blood Moon nije došao uopšte do naših bioskopa, a po festivalima se vrteo, poslednji put je bio prikazan na nekom festivalu krajem prošle godine, koji se tiče festivala, znači fantasy ili horror film festivala. Ono što je interesantno kod nje je da počne svaki film onako popelično jakim scenama i negde na polovini se izgubi i uopšte ne drži tu zapravo šokantnost do kraja kao što je radila sa svojim prvim filmom.
ali u svakom slučaju Mona Lisa and the Blood Moon je jedan jako lep film. Ja sam gledao prošle godine na tri festivala, koji je prikazivanje ovdje kod nas na Slaughterfest festivalu, prikazivanje na Grossmanu i na još jednom festivalu u Sloveniji. To su manji festivali, manje sale, manji ono, gledate filmove na otvorenom i mislim da je ovo jedan od filmova koji zaslužuje da bude prikazan na velikom platnu. Mona Lisa je ime naše glavne junakinje koja je na početku filma u ludnici, koja beži iz ludnice, ima moć telekineze, ne shvata svet kao što bi trebalo da ga shvata, ostavlja jedan vrlo krvav trag za sobom dok ne naiđe na jednu striptizetu koju je primi u kuću i ona uz pomoć njenog deteta počinje polako da uči o svetu. Gledat ćemo jedan inserti film. How you doing tonight, stupid? I said, how you doing tonight? I asked you a question, stupid. Oh, God. What's up? Oh, me? I'm doing just fine. Thanks so much for asking. You know I got paid to get my nails done? Does that make any sense? I mean, honestly, who gives a shit what your feet look like, right? I mean, you give a shit? Hello? No, you don't give a shit. That was last country's in the toilet. I gotta do your nails to make money so I can do my nails. How does that make any goddamn sense at all? No. Hey! No. No! That did not hurt. You better hold still, though. I'm gonna show you what hurts. Please. Oh my God. I'm so sorry. Untie me.
Give it to me. What? Give me some. You want these? Kast je poprilično interesantan. Kate Hudson igra tu striptizetu, Ed Skiren igra lika koji, to je ono wannabe dilera, koga je trebao da igra Zac Efron, pa je odbio ulogu zbog ovog filma zbog koje si pripremao, koji je skoro bio, to je počeo se prikazuje u bioskopima, Iron Claw, ali u svakom slučaju ovaj poprilično interesantan film. Sljedeći film je Bird Rebirth iz 2003. Laure Moss, poprilično, kako kažem, medicinski thriller, mogu da se kaže. Imamo dve glavne ženske uloge, radi u istoj bolnici, jedna je sestra na nekom nižem nivou, druga je radi u mrtvačnici i stalno eksperimentiše sa telima koje dolazi pokušavajući da ih vrati u život. To je uspela sa nekom svinjom, iznenada umire ćerka te sestre medicinske, ona je uzima iz bolnice i dovodi je kod sebe pokušavajući da je raznoraznim transfuzijama, placentom, da je vrati u život. U to ludilo se uključuje i prvo njena majka ne veruje, zatim je ta njena koleginica uči u to ludilo koje na smenama pokušavaju da ožive njenu ćerku, pribegavajući raznoraznim stvarima, čak i ugrožavajući svoje pacijente samo da bi došli do dečije placente. Evo, gledat ćemo jedan insert iz filma. Okay. I can't see. Okay. Patient are outside. Okay. I'm like, yeah. Okay. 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 Okay.
Sljedeći film je film koji je, to je reditelj, napravio ga koji zove Ari Aster, svi ga se sećate kao radio je Hereditary, film koji se meni dopao do samog kraja, nije mi se dopao kraj, zatim je radio onaj film koji se dešava samo na suncu i ovo je njegov sljedeći film, Bo is Afraid. Interesantno je da ga niko nije otkupio ovdje kod nas, već Hrvati, krajem prošle godine. Ali definitivno film koji zaslužuje da zbog njegovog ludila kada ono što i onoga što pravi zaslužuje da se gleda na velikom platnu. S obzirom da ovaj jedini horor malte ne ostvari, ajde kažem, ima ih možda više na trenutno na festu, to je Suitable Flesh. Ovo je mogao komotno da bude umjesto toga. Suitable Flesh je također jedan niskobudžetni film, eto ovaj, koji je dospio na fest i koji je horor, ali interesantno je da je recimo ovaj film izbjegnut i od strane festivala autorskog filma i samog festa i uopšte izostao je i iz bioskopa. Znači, Bo is Afraid, Bo se boji, imamo Joakima Feniksa u vrlo čudnoj ulozi, igra matura čoveka koji živi u kraju gde se stalno tuku, stalno ljudi šetaju u goli ulici, ima psihičkih problema, mora da se čuje stalno sa svojom majkom, inicijali njegove majke i kompanije velike su svuda po njegovoj kući i kada doživi nesreću završava kod nekog starijeg bračnog para koji treba da ga neguje i koji ga zapravo zameni za njihovog poginulog sina i onda kreće jedan ciklus totalnih noćnih mora i ludila da ne znate da šta je stvarnost, a šta nije. Evo, nekoliko, mislim, teško je uzrasno prepričati film, ali je ovako vizualno jako lep za gledanje. Bo se boji. Thank you.
I reached Dr. Jeremy Friel. Please leave a message and I'll return your call as soon as I'm able. I'm so sorry. I fucking said, do not move! Freeze! I said fucking freeze! I'm not moving! I'm not moving! I'm broken! Oh my God, don't make me do this! Do not make me do this, please! Oh, please, please! Please don't make me do this! Samo jedan deo ludila ovog celog filma. Sljedeći film je Malum iz 2023. godine, Antonio Di Blasio, Italijan koji već dugo živi ovaj, u Americi, tamo radi filmove, ovo italijansko-američka koprodukcija. Malum je ekranizator, to jest neka vrsta remake-a nekog španskog filma iz 70-ih. Na početku filma imamo jedan upad u jedno naselje gde se nalazi kult, policajac koji nije uspeo sve da spase, dobije svojih psihičkih problema, pobije neke ljude u stanici i idemo dosta godina kasnije kada njegova ćerka dolazi u tu stanicu
na svoj, da dežura prvu noć stanicu koja se zatvara zbog svega što se desilo i počinje polako da dobija neke šaljive pozive, kolege koje ismevaju i u jednom trenutku kreće da gleda te raznorazne snimke koje je njen otac prikupio pre nego što su upali, dok su intervjuisali te ljudi iz tog kulta, i onda kreće sve da se pretvara u noćnu moru i više ne zna šta je stvarnost, a šta je zapravo halucinacija. Malo. Serious? Somebody wants to see that shit, put on the top. What? They need to breathe. You got a Tic Tac sitting on two acorns, man. Fuck you. Are you feeling a little jealous right now? You know what? I'll get you a pump for Christmas. Give speeches in my underwear. Oh, that's never stopped you before. You know, three young women are at home with their family because of the cat today. Could have been four. If I'd called it in sooner. If I'd stopped him before. You did stop him. All right? Come on, cat. Yeah. Take the win. You gotta take him somewhere. Because you were dog shit at basketball. All right, see you tomorrow. I'll see you tomorrow, okay? Good job, Tommy. What do you want? You still mad at me? Yeah, fucking mad at you. Come on. Look, that's never happened to me before. I swear. Look, I drink too much. I've got one rule. I don't fuck dudes that can't drink as much as me. And you fucking snore.
before. Wait! Show you something. Yeah, we want to show you something. Napravio vrlo čudan spoj napada na policijsku stanicu 13 i princa Tame, otprilike tako može da se okarakteriše film. Sljedeći film se zove Le Chambres Rouge, ili kako se već kaže to na francuskom, u svakom slučaju na engleskom je The Red Rooms, to jest crvene sobe. To se odnosi na crvene sobe na dark webu gde gledate sve i svašta. Film počinje kao neka vrsta sudske drame gde prvih 20 minuta slušate kako izlažu tužioc i odbrana početak suđenja čoveku koji je ubio devojčicu od 16, 14 i 13 godina. To je snimao i prodavao je na dark webu. Imaju dokaza samo za dve, tu poslednju devojčicu 13 godina, taj snimak još uvek nisu pronašli. I posle toga zapravo uopšte se ne bavi tim serijskim ubicem, nego upravo dve devojke koje prate, mlade žene koje prate to suđenje, to jest na neki način čudne opsesije tim čovekom. Jedna koja je u tom smislu onaj grupi koji veruje ubicama do samog kraja, dok druga devojka koja radi kao manekenka, koja ta glumica apsolutno kao da nema crte lica, vrlo je dobro to odglumila, radi kao manekenka koja radi neke vrlo čudne i bizarne fotoshootove, da kraju filma neće hteti niko živi da radi sa njom, i jednostavno postaje sve ekstremnija u tome na neki način da se približi tome što radi sam ubica. Meni je ostalo, iako su mnogi dali ovom filmu petice i proglasili ga remek delom, ne mogu kažem da nije remek delo, ali meni je ostala nedovoljno objašnjena motivacija te devojke koja zapravo pokušava na sve načine da se približi samom
ubici svojim postupcima i onome što radi. Ni u jednom trenutku film je užasno mučan, ali nema tih eksplicitnih scena kao što su ti snafovi, samo zapravo čujete te odvratne zvuke iz tog snafa i za prepašćenje ljudi koji to gledaju, znači nema direktno, što je meni zapravo smetalo do nekog trenutka, ali film je zapravo užasno atmosferičan i jedan od boljih koji je napravljen u poslednjih 7-8 godina sigurno. Znači, Pascal Plante, kanadski film. Ja mislim da je čak i kanadska vlada dala delimično pare sa osnovim. Tu jednu scenu dok li ide ta obsesija i dok li je spremna da ide. Pouvez-vous sortir ce que vous avez dans votre poche? Marcel Godbout est maintenant ouverte. Veuillez vous assurer que les cellulaires sont éteints. Vous pouvez vous asseoir.
traite de folle partout dans les nouvelles. On n'aura pas le choix de rompre nos engagements avec toi Znači, obukla se kao žrtva koji nisu uspjeli da nađu 13-godišnja devojčica, žena koja je gledala u sudnici je majka te devojčice koja ne zna šta se desilo zapravo sa njom, ali interesantno je da je sve vreme tup pogled i čovjek koji se nije pomjerao sve vreme suđenja prvi put da je odreagovao uopšte na utoku celog filma. Sljedeća dva filma dolaze iz Srednje i Južne Amerike, Evil Eye i When Evil Lurks. Evil Eye je takođe, sam ga gledao prošle godine na dva festivala, i bio jako dobar odziv. I When Evil Lurks se pojavio tek krajem prošle godine, znači definitivno još uvijek ide po nekim festivalima. Duše manjeg tipa kao što su Grossmana koji ja idem svake godine, to su ti festivali koji uglavnom puštaju znači, fantasy filmove, horore, i jednostavno tu jedino možete da dobijete ekskluzivnost, jer ti filmovi nemaju mnogo veliku publiku, niti distributersku mrežu, tako da jednostavno tu jedino možete pogledati neke bisere, ali kao što rekoh, fest kakav je bio 70-ih i kakav je sada i šta je sve dovodio i specijalne projekcije koje su bile ponoćne, su prikazivali čak i pornografski filmovi, zabranjeni dokumentarci itd. itd. Ove godine su uveli dokumentarni program, uveli su i program animiranih filmova, što mi je jako drago, ali to je samo zato da bi prikazali poslednji film Miyazakija, Dečak i Čaplja. Prvo idemo na Evil Eye iz 23. Isaac Ezelevan, gde imamo mešavinu starih legendi, veštica iz tih područja. Imamo jednu porodicu koja ima bolesnog dečaka i majka i otac koji pokušavaju da dođu do nekog rešenja i do njenog ozdravljenja primenjujući raznorazne stvari, čak primenjujući, ne mogu kažem, vudu, ne potiče iz Južne Amerike, ali nekih sličnih rituala, dovode ih na selo kod babe koja se ne zna da li je veštica ili nije, ali sve što se dešava u filmu je poprilično interesantno, a jedina koja provaljuje zapravo sestra od tog dečaka koja pokušava da spreči da se desi nešto strašno, ali ne uspeva u tome. Todas las miradas se enfocan en ti. A veces el mal también voltea.
te dio miedo? Ya ves. Ándale. No nos puedes dejar así. Bueno, está bien. ¿Se acuerdan que nos quedamos en que descubrieron que la hechicera era la misma bruja que había enfermado a su hermana? Bueno, pues una trilliza convenció a la otra de matar a la bruja para vengarse de todo lo que había enfermado a su hermanita. Una noche entraron a la cabaña y dentro de una calabaza encontraron la piel de la bruja. ¿La piel? Sí. Las brujas se quitan la piel para poder volar. Y ya sabían lo que las mata. ¿Sal? Sí. La sal mata a las brujas. Esa noche, cuando la bruja volvió, las niñas ya la estaban esperando para revisar si su plan había funcionado. Esa noche, la bruja murió, quemada desde adentro. Pero con su último respiro, les echó un mal de ojo. Juró que la envidia las consumiría, sería su perdición. ¿Qué les pasó después? Sufrieron una última desgracia. Recuerden, niñas, que el vacá te da algo, pero te pide algo a cambio. Sljedeći film, Well, the Evil Lurks, Damian Rugna, je film o posednuću, znači za razliku od Egzorcista i sličnih filmova gde demon ulazi u telo neke osobe da iskvari, da nešto dobije, ovde je demon jednostavno ulazi u telo da bi vas povredili, da bi ubili nekog drugog, da bi ubili nekog svog bližnjeg, znači nemaju neki viši cilj i one sve čudne priče kad dođu sveštenici da isteraju pa šta si radio u svom prošlom životu, pa idu na njihovu krivicu. Ovde jednostavno dođe, to je cilj. I tako ide od početka do kraja. Imao dva brata. Jedan koji pokušava da spasi svoju porodicu, ali to mu ne uspeva. I jednostavno ceo grad koje je zaposela epidemija demona. Encarnado, está embichado hace rato ya. Estábamos esperando que viniesen a hacerse cargo de él. Es mía la culpa. Pensé que rezando
íbamos a poderle curar. Le hemos prendido su velita al santo y... ¡La iglesia murieron, doña! Murieron. Teníamos miedo de avisar. Miedo de que Ruiz y los demás vecinos nos echaran de acá. No tenemos nada. No tenemos a dónde ir. Pensamos que íbamos a curarle. Lo cuidamos para que no se nos muera. Para que vengan y le maten. Pero se andan tardando mucho ya. ¿Y ustedes avisaron de esto? Hace un año o más. ¿Un año? ¿Y a quiénes avisaron? Sada idemo do Evrope i belgijskog filma, to je belgijsko-francuska koprodukcija Mastermah iz 2022. Didier D. Darwina, o mladoj psihijatrici koja se potresala što je izgubila pacijenta i odlazi po savjetu svog mentora na selo i uzima nove pacijente, ali vrlo čudne. Jedan od prvih pacijenta koji dolazi kod nje priča o svojim zabrinutim svoje noćne more i snove, jer misli da se ostvaruju. Ona pokušava da mu pomogne kao i drugim seljanima, međutim polako je ulače u, to jest polako počinje da dobije noćne more i ulače je u taj svoj čudni svet taj njen novi pacijent, a u jednom trenutku zapravo prestaje da razlikuje noćne more od stvarnosti. Thank you.
Sljedeći film dolazi iz Belgije, zove se Megalomanijak, Karim Ouhelai, kako li se čita, ali u svakom slučaju film koji je prošle godine, gde god da je otišao na festival, dobio je glavnu nagradu, između ostalog ovde kod nas u Doljevcu takođe, ali nekako, pošto sam pričao sa rediteljem u Sloveniji, rekao je kao, to je lepo što dobijemo nagrade svugde, svi su oduševljeni filmom, ali nikako da ga otkupi neko za distribuciju, što je vrlo interesantno, a film je poprilično dobar. Znači, inspirisan je 90-ih, je bio neki serijski ubica, nalazili su delove tela svugde po gradu, ali nikad nije otkriven. To ga inspirisalo da napravi ovaj film, gde vidimo tog serijskog ubicu, vidimo porođaj i pratimo ono što se dešava godinama kasnije, kada su dečak koji već imao nekih 7-8 godina i devojčica koja je tek tad rođena, brat i sestra, kako žive i kako se snalaze u modernom, to jest u svetu, ona koja pokušava da drži porodice, radi neke bedne poslove i on koji je nastavio očevim stopama. Ali ipak s obzirom da su oboje deca serijskog ubice, kako ono kažu, iver ne pada daleko od klade.
Se van hasta aquí. Je suis désolé pour la dernière fois. J'ai fait con. Je suis désolé. Et t'as un copain? Je t'ai posé une question. T'as un copain? Ça vous regarde pas. Pour qui tu te prends, Stallone? Tu crois que je pense que t'as un copain avec le corps de merde que t'as? Vas-y, excuse-toi. Ah, tu me dégoûtes. Merde, t'as pas de tenue. Bah, ceci dit, j'aime bien ta petite robe de soirée, là. Tiens, oui. Tu as mis pour moi. Viens ici. Vous êtes pas vraiment. Vas-y, embrasse-moi. Martin, parce que moi je suis nerveux. Putain, je suis nerveux des fois. Sljedeći film također dolazi iz Belgije, zove se Smoking Causes Cohing, iz 2022. Quentina Dupieja, čovjeka, ako se sjećate, one godine kada su uveli onaj program horror filmova, što je bio jedno dve godine na festu, bio je njegov film koji se zove The Rubber, znači guma koja ide i ubija, ovaj poprilično smešan i crnohumorni film. Ovaj film ništa nije manje luđi od toga, gde imamo grupu superheroja koji izgledaju kao da su Power Rangers iz 90-ih, koji ubijaju neka čudna gumena čudovišta tako što ih dave dimom od cigara i onda dobijaju rak i umiru ili se raspadnu. Imaju popriličan ovaj problem u samoj grupi i odlaze na neko druženje u šumi gde pričaju razno razne priče, ono što se priča oko ono kamp vatri, onako uveče svako ima neku interesantnu i svaka je luđa od svake i pokušavaju kao ponovo da dobiju tu kao koheziju, da rade kao grupa. U svakom slučaju vrlo, ovaj, vrlo zabavan film. Što vidite, bio je na takmičenju i u Kanu.
la folie. Bon, tu veux pas aller voir ce qui se passe là? J'y crois pas, il y a les tabacs forts, juste là en bas. Qui? Les tabacs forts, papa, putain. Ils sont là devant moi, j'hallucine. Quoi, les mecs en survêtement là? Mais laisse tomber, tu te rends pas compte. C'est les justiciers les plus cools du monde. Ah ouais, du monde, carrément. Bah ouais. Personne m'a prévenu que le mec était végétarien, que j'ai pas fait gaffe. Je lui ai parlé de charcuterie comme si c'était un mec normal. Oh, la honte. Ils sont tombés, la honte. Ils étaient tous au courant en plus, à ta sauf moi. Mais comment t'as grillé du coup? Bon, ça, je vais te dire, c'est tout con. En fait, à un moment donné. Les gars, les gars, on a besoin de vous là. On n'y arrivera pas au corps à corps. Il est beaucoup plus résistant que prévu. Ah merde. Bon, on a qu'à lui faire un petit cancer, non? Ouais, c'est exactement à ça que je pensais. Venez. C'est parti. Allez, je te raconte après. Ouais, ça marche. Ok, il faut l'encercler. Qu'il ne sache plus donner. Hein, tu fais chier, là. Vers qu'est-ce que tu branles? Ils n'en savent rien, ça vient ou pas? À la maison, t'es pas assez sincère. Je le sens. Ok, une seconde. Tu peux te mêler, là, s'il te plaît? Ok, j'ai le sang, ça vient. Ça y est, prêt. Alors, on y va. T'as ma force. Go. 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 Waouh! C'est ce que j'ai vu de plus beau de toute ma vie. Voilà! Yes! Wouh! Voilà! Ah, dégueulasse! Ça, c'est du bon boulot, les gars! Bien joué, les mecs! Yes! Ouais, désolé hein, pour le manque de sincérité. J'étais pas au bon endroit dans ma tête, je sais même pas pourquoi. Non, oh. Ça arrive à tout le monde, t'inquiète. Yes! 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 Wouh! Ah, moi, je décide de rien, c'est toi qui gère. Ok, super, merci. Bon, Michael, je vais tenter d'inverser le moteur. Donc, tu vas entendre la machine qui se met en marche, mais t'inquiète pas, normalement, ça va tourner dans l'autre sens. Donc, ça va te débloquer, normalement. Ok? Ouais, ok, ça roule. Ça roule? Ouais, ça roule, super, t'as raison, ouais. Je veux dire quoi à ta mère si t'es handicapé maintenant? Désolé, tata, moi, je voulais bien faire. Ouais, bah, t'as pas bien fait du tout, laisse tomber, là. Bon, j'y vais. Arrête ta machine, ça va marcher. Si, non, des dieux. Bien joué. Maintenant, il est en chaise roulante, c'est sûr. Eh, hey, toi, t'es lourd. Hein? C'est sûr. Tu te rends utile plutôt. Tu vas chercher le mode d'emploi de la machine dans mon bureau. Yes. Dans l'armoire aussi, que je mets mes papiers, là. Yes, yes. Et même toi. Mais c'est pas possible. Non, mais faut pas que tu t'inquiètes, tata. J'ai vraiment pas mal. Je pense que ça va. Mais arrête de dire que ça va pas du tout. Tu te rends pas compte, la faut pas dû monter à ton cerveau encore. C'est très très mal barré cette histoire. Tu vas avoir mal à un moment. Et vous là, restez pas plantés comme de cons. Prenez des serpillères, allez éponger ça. Ils sont tellement cons, les mecs. Ils ont dû brancher le système à l'envers, c'est pour ça. La marche avant, ça doit être la marche arrière. Ah, peut-être, ouais. Bah ouais, peut-être. Bah je vais essayer ça vite fait, Michael. Si c'est pas ça, je coupe direct, ok? Accroche-toi. Ça marche. Thank you.
Alors, je sais, hein, tu veux pas que je dise que ça va, et j'ai pas envie de t'énerver, mais vraiment, stresse pas, ça va, je te jure. Mais tais-toi, ferme ta gueule. T'es plus qu'une moitié d'être humain, arrête de dire que ça va, c'est pas possible. Ah, et puis il y a ce qu'ils disent. Procédure d'urgence, restez appuyé 3 secondes sur le bouton vert. Ok, super. Tu peux le faire à ma place, s'il te plaît? Je t'ai dit, tu te démerdes. Désolé. S'il te plaît, Max, t'as les idées claires? Je suis en train de paniquer, là. Je t'ai dit quoi? Je t'ai dit, j'ai rien à voir avec ça. C'est toi qui gères. Okay. S'il te plaît. C'est l'anniversaire de sa mère ce soir. Je suis censée y aller avec lui. T'imagines comment je veux dealer avec ça? Je vais devoir annoncer à ma soeur que son fils. Attends, je m'en cogne. Ça, c'était salade, ça me regarde pas. C'est toi qui gères. Moi, j'ai dit quoi? J'ai dit, je touche à rien. Hé, ça va, les gars? Vous savez quoi, c'est Noël? Je donne 50 balles à qui c'est qui veut bien appuyer sur le bouton vert à ma place. Non, c'est pas mes gars qui vont régler ça à ta place, c'est toi. Tu vas sortir tes couilles, les prendre à deux mains, nous sortir le gamin de la machine et nous on va recommencer à bosser. Allez! Ok. C'est quoi la procédure d'urgence? 3 secondes sur le bouton vert. Ok, Michael, je veux pas que t'entendes me dire que ça va bien. Parce que là, je suis en train de péter les plombs. Tu te tais. J'y vais. Ça fait 3 secondes, là? Oui. Ok, bah c'est bon. Pour tes allergies alimentaires, là. Je me rappelle jamais si c'est le cacao ou le café qui craint. Et comme je suis en train d'acheter le gâteau pour ce soir, voilà, je me demandais. Essaie de me rappeler vite, si tu peux. Ah oui, et surtout, demande à Michael de bien penser à me rapporter le pull que j'ai laissé chez lui. J'y tiens beaucoup. À tout de suite. Ah hein. Bon, je sais pas trop comment dire ça, mais il faut... Quoi? Faut que tu viennes voir, c'est hyper tordu, il y a... Allez, mes gars, ils ont tout ramassé, là. Oh, putain. Bon, c'est affreux, mais il y a quand même, à la finale, une sorte de bonne nouvelle. Hein? Yeah! Quoi? Ouais, c'est dégueulasse, je veux pas te mentir, mais attends de voir. Mais qu'est-ce que c'est? Quoi? Mais non, mais pourquoi tu me montres ça, là? Attends, rien. Michael! Ouais? Sérieusement? Michael, dis, je suis avec ta tante, là, qui est un peu sous le choc. Est-ce que tu lui redirais ce que tu viens de me dire, là, pour la rassurer un peu? Tata Tony, je sais que t'as vécu un truc pas très cool à cause de moi, et je suis désolé, vraiment. Mais faut que tu saches, je vais super bien. Bordel de chiottes! C'est dingue, hein? Alors, c'est sûr, hein, je suis plus pareil qu'avant. Je peux plus me déplacer tout seul, je vois plus rien, c'est bizarre, mais je te promets, je me sens en pleine forme. Hein. C'est pas tant un drame que ça, faut relativiser, je pense. Et prends un peu. Ouais. C'est ton neveu, mon Dieu, prends un peu. Ah, dis un truc! Hein? Dis un truc! Bon, Michael? Ouais, je suis là. Serre-moi contre toi, s'il te plaît. Ça y est. C'est très agréable. Je sens la chaleur de ton corps, c'est... Ouais, c'est bon, c'est bon. C'est très réconfortant. Dis-moi que t'es pas en colère. Je sais pas, je... Je suis pas en colère. C'est super. Si je t'aime, Tata, hein. Ok, moi aussi, je t'aime bien. Hey, tout est bien qui finit bien. Je te laisse gérer ça. Nous, on a du boulot avec les gars, on est un peu à la boue. Ok. Avec quoi, je bosse. À lundi. Salut, les gars. Ako se sećate film Rubber, onda... sledeći film je Final Cut, Marka Michaela Hazelaniusa,
Halzivaniusa. Ako se sećate, to je čovek koji je dobio nekoliko Oscara za film Artist, koji se dešava, onaj crno-beli film, nemi filmovi i sve ostalo, uvek voli da se poigrava sa filmom. Interesantno da je ovaj film koji ste gledali upravo i Final Cut otkupljen od strane MFC, koji je uglavnom većinu filmova koje gledate na festivalima i na festu i na samom festivalu autorskog filma zapravo je distributer MFC, ali interesantno nije završio ni na jednom od tih glavnih festivala. Final Cut je film koji je u originalu se zove Coupez, to je znači cut zapravo, ali je na engleskom Final Cut, u originalu se zvao Z, i kada je trebao da ide na Cannes prošle godine, tražili su iz, to jest Zelenski lično tražio da se promeni ime filma za, zato što to predstavlja oznaku koju Rusi koriste na svojim tekovima, tako da je bio primoran da, da promeni ime samog filma. Interesantno je da jedno sat vremena pre projekcije prvog dana i sam Zelenski se je pričao, na, se uključio uživo i pominjao o tome kako festivali trebaju više da postanu politički i da se bore za pravu stvar i da film treba da pomogne u borbi protiv tiranije. I posle toga je prikazan ovaj film koji se zapravo radi o zombijima. Mislim, zato je film se zvao za... film je zapravo... Ovo je film u filmu u filmu, gde reditelj dobija ponudu da uživo režira za neke pance, za platformu, film koji će se direktno prenositi na platformi, znači sve se dešava uživo, sve se dešava u tom trenutku i toliko je zbunjujuće šta se sve dešava, zapravo ne znate šta se stvarno dešava, stari stvarno film, da li su stvarno zombi u pitanju ili je sve izmišljeno, ali vrlo, vrlo zabavan film. On y va, allez, allez, allez. Je relâche, je relâche. Allez. On dehors. C'est fermé, vite. Ok. La porte est bloquée. Vite, Chenazou, c'est pas une blague. Non mais, moi non plus, c'est pas une blague. Trop vite, putain. Akira s'est transformé, il arrive, il m'a repéré. Il me fout. Eh ouais, ouais, ça va là, laisse-moi faire. Ouais, elle a raison, c'est bloqué. Allez, vite. C'est bloqué. La ah, porte. Oui. Ah oui, elle a dit que c'était bloqué. Oh, vas-y, mords-les, mords-les. Vas-y, arrête, laisse-moi calmer. Prends les clés, j'y
faire ce que je veux, putain. Je suis réalisateur. Oh yes, oh, j'ai les clés. J'ai les clés. Seconde, toi. Tu crois ou t'es sûr? Je crois. Attends, on est sûr de rien, d'accord? Mais justement, c'est pour ça. Non, non, on va se calmer, ok? Mais je suis calme, moi. Très calme.
ovaj, tako ovaj, jednostavno reditelj ne odustaje svojih snimanja i to ide tako u nedogled ceo film, ali ovaj, dok na kraju ne vidite koji je Gimnik, ali okej. Pomenut ću ovaj, neke filmove pre nego što budemo krenuli na druge, da ne bi puštao sve inserte, neću imati mesta za sve. Jedan je Wolf Kinn, koji dolazi iz Luksemburga, čak je vlada dala pare, vrlo čudan pogled na likantropiju. O ženi koja je zaljubljena u čoveka, jer ako što je vodila ljubav sa njim, on nestaje, go u šumi, i par godina kasnije, u stvari 7-8 godina kasnije, njeno dete pokušava, to jest počinje da napada svoje drugare iz škole i ona odlazi, pokušava da pronađe roditelje svog momka, oni ih odmah prihvataju, žive u čudnoj zajednici i znaju kako da se nose sa njegovim problemima, zapravo on se polako pretvara u neku vrstu vukodlaga, obučavaju ga kako to da smiruje mesnu dijetu, kako da smiri svoje ovaj, te ubilačke nagone i kako da ih ispunjava tako što će ovaj, jeli, loviti migrante po šumi i ubijeti ih. To je jedan način kako da se ovaj, reši nekih stvari. Zatim film Elderly, koji dolazi iz Španije. Prošle godine je puštan, to je puštao sam film koji se zove Old People. U isto vreme su nastala dva filma. Jedan koji su radili Nemci, gde polude u nekom staračkom domu, tamo u nekoj zabiti u Nemačkoj, gde počinju stari da ubijaju. A ovo je španski, vrlo sličan film, gde stariji ljudi znaju da se nešto sprema, ima veze sa vanzemaljcima i takođe kreću da ubijaju mlađe. Sada dolazimo do filma Irati, nažalost, samo ću pustiti trailer. Film Irati iz 22. Paolo Coelhoa, koji takođe ovaj, dobija silne nagrade. To je reditelj koji dolazi iz Španije, konkretno iz Baskije, i sve filmove koje snima, čak i one kratke i dugometražni njegov prethodnik Herimentari, koji je pobedio na mnogim festivalima, bavi se zapravo mitovima i starim folklornim pričama iz same Baskije. Filmove kada snima, snima uz podršku mnogih streaming servisa. Netflix je prvi put otkupio jedan od njegovih filmova još dok se pravio, zatim mu daje pare da pravi drugi, gura ga u bioskope i naravno na streaming servise, to je konkretno svoj, ali ovo Irati je konkretno ekranizacija trodelnog stripa, koji je jedan od najpopularnijih stripova u Španiji i često ga nazivaju njihovom nekom verzijom Gospodara prstenova, gde imamo, rešio sam neko staro vreme, gde čovek koji veruje u stare bogove traži pomoć da bi pobedio na bojnom polju. Normalno, cena je njegova smrt. Njegovo dete odrasta u nekom inostranstvu i vraća se da preuzme zapravo presto. U međuvremenu su došli, stari bogovi su, više se ne veruju od njih, došli su hrišćani, sve to preuzimaju, a on treba da bi došao na vlast da povrati kosti svog oca i ulazi u neki čudni lavirint veštica tih starih bogova, verovanja i ostalo, tako da je film poprilično ovaj, zabavan i zapravo odlazi baš u tu eru, u tu sferu fantasy filma. I svaka mu čast nek nastavi da se bavi time. I ono što ima komplikacije prilikom snimanja svakog filma, zato što su to stare basijske lezije, legende, insistira da se film snima na starom baskijskom, tako da treba pronaći glumce koji to zapravo pričaju, taj stari baskijski koji zapravo niko živi više ne priča ovaj, tamo sem nekim zabitima. Hasta que en viajada de Tedo, cuéntale más este con. ¡Ahí está! Nik gabe, noizbait, zainduko duk ibarra. Itzeman egidak. Udiko, ular sendoa beharko du, ibarte honi zaiteko. Oh!
izendateke Ibar Jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar Jaun kristiau garbia izaiteko. Norda? Lusa, haren gatik zenbaiteko horrein udik uste zifesten elemele paganoak. Bada aitzulo sakon bato izanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Norbaitek azken atxamatu. Ez dut ipuinetan sinesten. Ahantzien eizena eta ezen oiz berriz aipa. Irate! Da, ovo je stvarno jedan od filmova koji bi trebalo gledati na velikom platnu. Domenut će još jedan španski film, Sister Death, iz 2023. Paco Plase. To je njegov, ima film koji je pušten ovdje na Šok koridoru pre jedno 5-6 godina, mislim, i više, koji se zove Veronika. O posednuću i o jednoj slepoj sestri koji se pojavljaju tu i sad ima, ovo je zapravo po, to je story gene story i poreklo toga, ali ono što je interesantno, film koji, to jest drugi deo trilogije, ove godine treba se pojavi treći deo, to je završnica te trilogije, austrijskog reditelja Norberta Pfaffenbergha, koji je napravio film koji se zove, to jest, svi filmovi nose broj 255101, 255102 konkretno, trailer koji ćemo gledati, koji ima pod naslov Orgy of the Damned, prvi deo ima je Subterranean World, znači to je film koji nema uopšte dijaloge, ima samo muziku, čudan svet koji je, ne mogu reći, mislim, podzemni svet, kao što se to kaže, da imamo lika u vrlo čudnoj maski, koja navodno ne treba bude maska, nego stvarno njegovo lice. Nastavlja se njegova priča, ljudi koji ga love po tim hodnicima i lavirintima u kojima se dešava sve i svašta, od orgija do čudnih ljudi, do nakaza, i svega i svačega što se dešava, i apsolutno vam nije potreban zapravo dijalog, samo njihova gluma, ta jurnjeva i fenomenalna muzika, i za to mene predstavlja čisti film na jednom festivalu na kome sam bio u žiriju, tada insistirao sam da ovaj film dobije glavnu nagradu, međutim, pošto je na istom tom dobio njegov prethodni film glavnu nagradu, malo su se bunili ovi ustali da ne bude da je pretplaćen na taj festival, tako da je dobio neki drugi film, ali interesantno je da taj film ne postoji u nikoj distribuciji, reditelj ga je pustio, nekih 6-7 meseci ga pušta na YouTube-u, taj prvi deo, pa ga povuče, pa ga ponovo pusti, vjerojatno će to uraditi jedno vreme i sa drugom, znači nema nekih distributivskih inspiracija, sem da ide na festivale i to je to. Thank you.
no, otprilike samo dobijete ideju kako to izgleda. Sljedeća dva filma dolaze iz Filipina, Pustićim srce samo iz jednog, je prvi je Day Zero, koji je takođe je prošle godine bio po raznim festivalima, Joy de Guzmana, to je film, zombi film filipinski, o čoveku koji je pripadnik bivših nekadašnjih specijalnih jedinica, koga igra jedan MMA borac, ovaj, koji treba da izađe iz zatvora, međutim, i da se spoji sa svojom ženom i ćerkom, međutim, u tome ga sprečava izbijanje zombi zaraze i on se vreme pokušava da dođe do njih, onako niskobudžetan film koji je sniman na vrlo malo lokacija, ali jako ovaj, dobar i uzbudljiv, a drugi je In My Mother's Skin, iz koga ćemo gledati jedan insert iz 2023. Kenneta Dagatana, koji je malo sličan filmu Evil Eye, koji smo već ovo puštali, dešava se negde u drugom svetskom, pred kraj drugog svetskog rata, gde je otac porodice optužen da je uzeo neko japansko zlato, pa je ubijen, imamo majku i dvoje dece, majci koje je sve loše, i to starije dete, starija ćerka koja u šumi upoznaje vilu ili vešticu koja veruje da ako bude uradila nešto majci da će biti gore, normalno bude sve gore. Ona i dalje veruje da će biti bolje, međutim ovaj, jednostavno situacija se ne poboljšava, a zapravo vila nije dobra vila. Thank you.
što pređem na posljednji insert večeras, spomenut ću još dva filma. Jedan je Vodreni grd, 2003. Frant Goa. To je, zašto navodim drugi deo, znači zato što je zapravo trebalo bi da gledate prvo drugi deo pa prvi deo. Ovo je rađeno po kratkoj priči čoveka koji je jedan trenutno najcenjenijih autora naučne fantastike i priprema se ta serija Problem trećeg tela koju svi tako najavljuju pompezno, koje se snima u Americi, već postoji neka animirana verzija koja je rađena pre par godina. Ovo je kratka priča o tome da će se Zemlja sudariti sa Suncem i da jednostavno moraju da pomere Zemlju dalje i u orbitu nečeg drugog Sunca ili bilo čega. I u prvom delu oni su napravili mašine, ne znam koliko njih koji guraju Zemlju ka novoj destinaciji, a u drugom delu je zapravo početak toga i priprema svega toga. Ovo je film koji je užasno puno koštao. Bio je kandidat za Oscara, međutim nije ušao u konkurenciju. Napravili su set koji je bio veliki oko 130 fudbalskih igrališta, pošto je to kao, to jest problem koji mora da reši cela zemlja, znači moralo je, mislim, cela zemlja, spisom planeta, snimalo se na više lokacija, pošto je bila korona, nisu mogli da idu direktno na neke lokacije, tako da su direktno preko satelitskim linkovima reditelj i same Kine upravljao time što se dešava na drugom delu planete i to sve spajao sa onima što snima kod sebe, tako da je film po tom jedan od prvih koji je tako nešto radio, a da je spektakl prikazivanje u njihovim bioskopima sa objektivima koje simuliraju 70 mm, to su znači jedino u bioskopi koji to mogu da urade, to su zapravo IMAX, znači ovo je jedan spektakl za oči koji ne znam kog razloga nije došao u bioskope, ne samo kod nas, nego generalno ni u Evropu. Drugi film je Cobweb Jovong Kima, čoveka koji je radio I Saw the Devil, koji je takođe film u okviru filma, ali završavamo sa filmom Maniac Driver iz 2020. film koji je star skoro 3 i više godine, koji je uspeo da ne dođe na streaming servise sve do pre kraja prošle godine kad je prikazan na jednom festivalu, ja mislim, u Južnoj Americi. Film Kanudo Matasukea koji je zapravo spoj italijanskog đala i japanskih pinku filmova, to jest koji su na ivici pornografije iz 70-ih, o čoveku vozaču koji je serijski ubica, koji ima čudna razmišljanja, čudne snove, tako da dosta tih stvari koje se dešavaju u filmu se odigravaju u njegovoj glavi, ali neke su stvarno stvarne, ali cela ta vizuelna strana filma je zapravo spoj italijanskih filmova iz 70-ih i pinku filmova japanskih iz 70-ih. Gledat ćemo jedan insert iz filma Maniac Driver.
いいわ。でも事故らないでね。男の幸せではないか。
俺は決して女の敵ではないのだ。許せよ。正義が勝つ時代は終わったのだ。To bi bilo sve za večeras. Hvala što ste bili. Sljedeća tribina je kraja marta. U pitanju je Art Shock. Hvala.